Mio, di pace nella, mio. Di curve, di Giovanni. Vale il curve, Evo, poštovani nas sve od 10 u ovom džepu. Sve su isti, dovoljno je 10. A još jedni? Može, u redu je. Ja, platio i za mene! Nije, Pašo, nemoj da se plaćeš. Ja hoću ono drugo. Pa je ono drugo. Da ti čuvam ja pare. Neka. Znam ja da čuvam. To je Kristinina. Idemo sada jelenino do Paša. Njega malo više za Maja. Ipak je on Paša. Ipak je on Paša. Za tebi neću biti. Šalim se. Isto tako, znači najsitniju. Najsitniju? Jesi. Kurve. Evo ga. Može. Kako god. To ne zihni. Sada da za 15, čovječ. Po zelenu makar uvijek. Najsitniju je ne to. Najsitnija je. Dobro, on je dao 3 najsitnije. Jave. Evo. Evo da samo 2. Jeste, 3 po 15. Vi, braće, ja ako budem nekad išao u rubu na vaše, da trgujem s konjima ili nešto od tebe, sigurno neću zvati da se to radiš. Znači, nisam bilo u cipane. Znači, stvarno. Ja sam bolji od tebe. Ja sam sad poštenje. Može jedno to, Maja. Evo, izvoli.